Halo, dobro večer. Dobro večer, s kim razgovaramo? Ovdje je Daniel Šepka ponovo. Evo, Daniel Šepka. Ma kakav Daniel Šepka, ovo folirant neki pusti. Kaže Dalila da si ti folirant. Pa sutra će me sačekati da snimimo, pošto su komšije stvarno pripremili. Uzeli jaja i povrće. Jo, mnogo sam se potresla. Neću da se potrišem uopšte, što bi Miljana rekla. Pozdrav za Miljanu Kulić. Daj, molim te, kakav Daniel, kakav Šepak crni pusti. Ovaj čovjek, dijete, neko klinac, navalio da zove, znam da je zvao i neku prošlu emisiju, ne znam ko je bio jeste, gost. Pa kao, pripremio jaja, ajde, slobodno u kokošinjac, tamo odakle si došao, skupljaj ta jaja i uživaj. U redu. Pokazala si... A pokazala, dokazala, imali ste šta da gledate, sad, ne znam šta je problem. Jesam tebi nekog uništila u porodici, jesam tebi oduzela ljubav, jesi ti bio moj muž, jesi mi bio drug, prijatelj, otac, brat, nešto, nisi. Gledao si, uživao u tome, podrži koga trebaš da podržiš, mene batali i sa jajima i sa svim, dosta mi je svega u životu. Ja samo prenosim ono što komšije kaže. Kakve crne komšije, moje komšije tamo jedno čekaju da dođem, pusti ti tu priču. I veliki pozdrav ovim putem i za mog oca i za mog brata i za njegovu suprugu i svi me željno iščekuju, tako da sutra sam već tamo, a tebe Daniele, ako interesuje, mogu ti i vrijeme reći kad dolazim, tako da pripremiš malo više tih jaja jer će nas biti više u dolasku. Ne dolazim sama. Ti si tu da odgovaraš i mogu da postavim pitanja. Možeš, naravno. Pa za sebe kaže da si jaka žena, ali uz jaku ženu ide jak moral, a ti si moral izgubila još u tuzlanskim emisijama dok si tražila javnog sponzora. Jel? Pa kako komentariš to? Javnog sponzora sam tražila. Da. Ne znam kada, možeš da me posjetiš. U tim nekim emisijama? Pa u nekoj dotičnoj emisiji gdje si pričala o sponzorima, pa možeš to da nam objasniš. Pa ne mogu tačno da se sjetim, morate da me prisjetite, možda da me tagujete na nekom klipu, pošto ste vi navikli kada ja nešto pričam da odmah tamo pronalazite. I sada ću se opet napraviti luda i reći da ne znam o čemu pričate, tako da jedva čekam da me tagujete apsolutno po svim stranicama, jer sve ih je više i više u ovim trenucima dok ja izgovaram neke stvari kojih se ne sjećam. Tako da dok je vas, bit će i mene. Kad nestanete vi, nestaću i ja. Do tada hvala vam na svemu i mislim da imati toliko hejtera je mnogo, mnogo veći užitak u životu nego imati neku podršku. Jer podrška, kad nekog podržava, oni se prebace na sljedeće favorite kada počne novi reality, a hejteri ostaju zauvijek da ti dižu tu popularnost za kojom mnogi žude i sa tim ciljem i ulaze u reality. Tako da neka vas ovdje, a ja ću uvijek vama da kažem, ne znam, ne sjećam se, tagujte me. Hvala. A zašto si živjela sa Dejanom 5 godina da bi skinula skupljaštinu iz mladosti koju svi mi znamo? Moguće, moguće. Razmišljajte i o tome. Dobro. Imaš još nešto da me pitaš? Pa da li istina da si za vrijeme dok si bila u braku sa Dejanom da se tajno vidjela sa komšijom Almirom? Ne znam, to trebate da pitate Dejana, nemojte da pitate mene. Pa kako može Dejan da zna? Aha, misliš da li istina? Da, da. Daj, Milane, molim te, kakav Almir, kakve komšije, kakav Daniel, šta je ovo, čemu se ovo radi? Ne, nisam se viđala ni sa kim. Onog trenutka kada sam odlučila da se viđam, to je bilo javno na televiziji pred milionskim auditorijumom, tako da kod Dalile ništa nije skriveno, niti radim bilo šta tajno. Sve je bilo transparentno, kao što će biti svaki moj sljedeći korak transparentan. Ja sam ulaskom u prvi reality bila svjesna da će moj život biti izložen i na tacni i komentarima i svemu, tako da nemam šta da vam krijem, nisam se viđala ni sa kim. Postojale su razne priče da sam se ja dopisivala i dok sam bila u braku, da sam ja njega varala i prije. Evo ništa, napolju ništa nema od toga, nikakvih poruka, nikakvih prevara, ali eto, pričalo se o tome. Mnogi su se nešto i oglašavali, vidim da se sad pojavljuju neki i po YouTube-u daju izjave. Ja im ovim putem kažem da ako žele da na neki način dospiju medije, pošto sam ja sad trenutno... ako ne jedna, onda, ako ne najomraženija, onda jedna od najomraženijih osoba na Balkanu, možete slobodno da me kontaktirate, ja ću vam rado pomoći da postanete na neki način popularni bez da morate da izmišljate priče koje izmišljate o meni.
Toliko. Ja samo prenosim ono što sam čuo iz prve ruke, ali dobro. E, pa dobro. Eto, odgovorila sam. Hoćete vi biti među tim ljudima koji, kako kažete, navodno čekaju Dalilu sa jajima? Pa iskreno, ja ne bi da troši svoja jaja na Dalilu, a komisije su tu. Slatko baš. Ja sam baš mislila da ćeš ti da me čekaš. Imaš jako prijetan glas. Tako da mogli smo eto i da se upoznamo, pa da ostaviš ta jaja negdje po strani. Pa domaća, iskreno. Pa domaća, pa nisam ni mislila da su ova fabrička kupovna i to. U redu. Ništa, Danijele, ja koliko osjećam, ti ćeš mene uskoro da zavoliš kako vrijeme prolazi, tako da bolje da se prebaciš na drugu stranu da je pitaš nešto dok pa ti nije... Pa ima na pitanje. Dok ti nije prebacilo da postaneš moja podrška umjesto antifan, što si? Pre svega želim da ti čestitam što ti smršala, što si dovela. E, vidiš. Ja mislim čestitam. O tome se radi. Hvala ti puno. Da, smršala sam, mogu da ti pokažem svoju liniju. I slatka si. Evo, ovako izgledam. Imam još tu malo ovaj dio da skinem, ali to sam ja. 63 kilograma. Hvala lijepo. Ali nadam se da ćeš imati puno komforta u novoj kući. E pa, za komfort ćemo još da vidimo, ili komfor, i za to su me prozivali. Dolazim tamo sa jakom ekipicom, pa možda nam i bude mala ta kuća. Dobro. Eto. Izvoli, Danijele, šta želiš da pitaš Dejana? Pa, ja kad sam se uključio pre neko večer, vi ste me pitali da li sam ja podrška Dejana. Ja sam rekao da jesam iz razloga što kad biraš između dva zla moraš izabrati ono manje zlo. Ne. Kako Milica Pavlović kaže u pjesmi, kada biraš zlo, uvijek biraj veće. Ne manje. Htio sam da pitam kako Dejana nije sramota da proziva, meni je ovo jako gnusno da pričam, mrtvu pevačicu i javno priča o takvim nekim stvarima. Na koga mislite tačno? Pa, prije dva dana je se uključio... Aha, za Zorana Marjanovića što je rekao. Je li to? Pa da, kao da... Sad ne znam... Rekao je čovjeku koji je rekao da ženi da su njih dvoje rođeni jedno za drugo, da su isti, on je rekao, ja vama želim da budete sa Zoranom Marjanovićem. Da. Evo, odgovori. Pa to je to bio. Kako ti kaže, nije sramota? Pa nije me sramota. Mislim, ja sam se toj ženi izvinio, tako da, što se mene tiče, posle rekao da me njena mama voli, njenu mamu sam pozdravio, što se mene tiče svaku u svom životu, mislim, ne mora da znači svako, ali, eto, ja sam kod sebe imao Zorana Marjanovića, tako da, svako ko me vraća tamo, ja njima želim isto jednog Zorana Zokije. Sram te bilo. Bože, Bože. To je jako gnusno da se izgovara. Ovo jako, ja se Danijele slažem sa tobom, ovo je jako ružno jer zna se da ta priča vezano za to sve što se izdešavalo, zna se kako je pokojna Jelena Marjanović nastradala i zna se na šta se aludiralo, tako da jako ružno. Ali dobro, znate kako, kad neko postane favorit na ovaj način na koji je Dejan postao favorit, onda mu se na neki način sve i oprašta. Da li on rekao ružno, da li rekao lijepo, njemu se sve oprašta. A ja neko ko sam hejtovana od strane većine gledalaca, da li rekla također nešto ružno ili lijepo, ništa mi se ne oprašta, čak mi se i dodaje. Tako da mislim da kako vrijeme bude prolazilo, da će on u ovoj svojoj žiži popularnosti, gdje se mnogo izdigao, koliko ja primijetim, da je mnogo, mnogo poletio, da će to mnogo i da ga košta. I da treba što prije da se spusti na zemlju, jer ja sam neko za koga kažu da je lebdio i da lebdi, ali eto, ja mogu i da lebdim zato što imam razloga da se izdižem iznad situacija koje su mi bile jako loše i gdje su i dan danas jako loše. Ali on, kojim je sada top u životu i koji je srećan, mislim da ne treba da proziva apsolutno ničije porodice koje su prošle kroz pakao i dan danas prolazi jer se ništa nije vezano za to ubistvo ni otkrilo. Tako da, eto, znate onda o kome se radi i da kaže da sam ja jedan Zoran Marjanović u njegovoj kući, jako ružno. Nisam mislila da će ova emisija da ide u ovom pravcu, ali ako se bude nastavila, vrlo rado ću da odgovaram i neću više dozvoliti da me iko gazi, pogotovo ne u spoljnom svijetu. U realitiju sam morala da trpim neke stvari jer sam bila zatvorena, nisam imala izlaza, ovdje ne moram da trpim ništa i branit ću se onako kako sam uvijek znala da se branim. Dosta je više bilo spuštanja glave, suza i svega onog što sam ja proživjela. Zbog čega? Zato što sam se razvela. Zato što sam se zaljubila u drugog čovjeka. Zato što sam imala loše reakcije i postupila loše. Da se uvuče cijela moja porodica, da se u mojoj porodici napravi kompletan haos nečijim izjavama. Ne.
To se neće više dozvoljavati, pogotovo kada je Dalila napolj. Eto, toliko. Dene, čuo si? Više Dalila neće dozvoliti te stvari da radiš. Koje stvari? Što si iznao za njenu porodicu i... Ne znam što sam iznao ja za njenu porodicu. Unutro, u Zadrusi. Dobro, pa napolju su se već izdešavale mnoge stvari što se tiče njih, tako da... Napolju se ništa nije izdešavalo. Hvala ti, Daniele, na pitanju. Tako da što se mene tiče, eto, ja sam ti odgovorio, nije me sramota. Rekla ti, Dalila, da si mnogo poleteo. Da se pazi da ne padneš nisko. Ne znam kako neko može da zna da li sam ja poletio ili ne. Ja imam jednu sliku, jedan snimak imam okačen na Instagramu. Na TikToku imam dva snimka i to je to. To nema veze, apsolutno, sa društvenim mrežama. Isključivo se radi o emisijama gdje sada kao... Daniele, još jednom da ti se zahvalim, zato što je narod pita. Što se tiče toga, izvinio sam se toj ženi, zato što se mene tiče, ok, možda je krenulo da zvuči grubo, ali u tim trenucima ona imala samo provokaciju za mene i žela da me podbode. Dobro, ti znaš da je Zoran optužen zvanično za ubistvo i da si ti nju uporedio sa ubicom. Pa dobro, ona je mene ubila u tim trenucima i mene neko da kaže da je za mene neko idealan kom je naneo toliku bol i patnju, stvarno ne znam. Kako sam ja mogla da nanesem bilo kome patnju i bol, ako je bila monotonija u braku, ako sam ja loša, zlobna osoba, vještica, pokvarena, neko koje je njega omađijao, neko koje je prolazio patnju, bio zatvoren 5 godina, zaključan, nije imao izlaza, živio sa mnom na silu, nije bio srećan kada je čuo da sam ja trudna i tako te neke stvari. Molim, kome sam ja nanijela bul? Dajte više, nemojte, ja vas molim, evo, ja sam priznala za šta sam kriva, ali da se osuđujem i dalje, da sam ja kriva za nešto što čovjek sjedne u emisiju i sam sebe demantuje tako što kaže da sam ja njemu nanijela bol, a onda prije toga kaže da njega apsolutno ništa ne interesuje i da je on sada srećan i da se on rješio nečeg što je bilo zlobno, da će on Filipovu sliku da stavi na zid i tako dalje. Znači, ne slaže se, ne podudaraju se priče. Kod mene je priča uvijek konstantna. Kod mene je priča da sam se zaljubila, otišla iz tog braka, ali ne na pravi način. Kod mene je priča da sam imala greške koje sam imala. Kod mene je priča da je svih 5 godina bilo idealno, bilo lijepo, ali moje emocije su se pustile na neku drugu stranu. Kod ovog čovjeka ovamo priča je promjenljiva. Da li sam ja uticala na to ili ne, ja to zaista ne znam, ali ne interesuje me. Samo trebate pažljivo da slušate u momentima kako ko priča. Da li je uvijek isti u svojim odlukama, da li vezano za porodice, da li vezano za mene, da li vezano za prijateljstva ili je neko ko mijenja mišljenja. Ili u pitanju jednostavno podvojena ličnost. S obzirom da, kako on kaže za sebe, da je dupli blizanac u horoskopu, vjerovatno je podvojena ličnost u pitanju. Dene, ja znam da si ti ovo sve sačuo i ne moraš se praviti da nisi čuo, mislim, nisi glup. Nije me ništa, Daniel, nije ništa. Ti znaš u Zadruzi ko šta priča na bazenu, a ne? Daniel, ništa nije rekao. Dobro, sad. Imam za Dejana. Da li će sutra, ako mi se ukaže neka prilika za lep život sa nekom devojkom, da ostavi ponovno porodicu ili će da balansira, kako da kažem? Da li ću ostaviti... Da ostaviš ponovo ko što si ostaje zbog Dalile, da li ćeš ostaviti zbog nove devojke u kojoj se zaljubiš ili ćeš probati da balansiraš po prvi put? Nema ni balansiranja ni ništa. Odmah mora biti ili prihvaćen ili neprihvaćen. Tako da balans ne pravim što se tiče porodicu, više ne isključujem iz svog života i rekao sam da ovo sve što bude od nagrade sve ulažemo zajedno, da možemo zajedno i da nadomestimo sve što je negde nestalo, da se potrudimo oko toga, oko biznisa, oko toga da nam bude budućnost bolja, da nemamo nikakvih problema, nego da provedemo svaki dan kao da je posljednji, kao da ćemo nestati zauvek i da svaki dan bude i lep, i da roštiljamo, i pravimo kotlači. Da, samo što sad nisam bio 2 dana kući, zato što sam zbog obaveza. Dobro, ja moram da kažem, to što sam već 2 dana u Beogradu, moram sam uzeti stan zbog emisije, ja ne mogu da stignem sve, ali kad smo kući non stop, znači nismo se odvojili, ručamo, pijemo, zezamo se, zapalili smo nargilu, tako da što se mene tiče, porodicu više ne ostavljam, niti ću to da uzimam u razmatranje. Malo mi nekad smetuju te komentari, ali razumijem zašto ljudi to pitaju, toko da... Dalila, do kojeg smo zaključka ti se sad nasmela na ovu njegovu priču i dalje se smeješ, da, brk ti se smeje. Nemaš brkove, nego brk, mislim, da. Nemam brkove, sam defilirala. Da. Šta je na kraju, koji je zaključak? Da li je Dejan ostavio porodicu zbog tebe, kako je se poslednjih meseci to pričalo s njegove strane, ili je onako kako si ti njega stvarno terala da se javi majci i bratu? Ne, nije on ostavio porodicu zbog mene, on je porodicu ostavio zbog sebe i svojih prohtjeva i svojih zahtjeva. Dejan u životu uvijek radi ono što je najbolje za njega i za njegov život. Tako da ništa on ne radi po pitanju drugih ljudi, samo on sebe gleda i njemu je to najbitnije.
Tako da, da, ja sam bila ta koja je govorila i da treba da ode i bez mene, i da ih posjeti, i da oni dođu jednostavno. Nisam imala apsolutno ništa protiv svake osobe koja se meni javila, da li to bila iz njihove porodice, ja sam rekla da su dobrodošli. Tako da samim tim, i kada se David, posle svih onih izjava vezano za mene i realitija, kada se javio i izvinio se, ja sam rekla dođi. On je bio taj koji nije želio da priča sa svojim bratom. Ja sam bila ta koja je rekla da njegov brat može sa svojom tadašnjom djevojkom da dođe. Kada su došli, ugostila ih na najbolji mogući način. Njegov tata je svih ovih godina bio neko ko je tu dolazio, bio također prihvaćen na najbolji mogući način, kako od moje porodice, tako i od mene. Njegova mama kada se oglasila i kada je željela da čestita rođendan, ja sam bila ta koja je Goranu rekla da ona može da dođe na rođendan, da nisu vrata zatvorena. Ona je bila ta koja je rekla da nikada neće stupiti u to mjesto i u to selo, jer je to selo i leglo takvih i takvih ljudi. I to je to. Mislim da sam ja dala sve od sebe. Njemu sam isto govorila da treba da ide i bez mene, da ja mogu biti u kafiću i ovo i ono. On je bio taj koji je birao da ne želi da ide. Znači ti nisi ni malo kriva uopšte? Naravno da nisam kriva i neću dozvoliti da me iko krivi za bilo koju situaciju više. Dosta sam krivicu nosila svih ovih 5 godina. Isto tako, neću omalovažavati nikoga ni spuštati. Jer ja sa tom porodicom više nemam ništa. Da bi ja sad nastavljala neke ratove sa njima. Milane, ja sam mnoge poruke dobila i šta se pričalo o meni, i šta se pisalo o meni, šta su izjavljivali o meni. To je stvarno bilo katastrofa. Ja nisam njihovog sina odvela na pogrešan put. Njihov sin nije postao narkoman, njihov sin nije postao alkoholičar, njihov sin nije postao kockar. To je samo govorio. Postao je čovjek koji je domaćin, koji želi da ulaže u svoju kuću, u svoj biznis, da živi jednostavno skroman i lijep život. To što smo mi u realitiju otišli, to je već naša stvar bila izbora, a nismo morali ni da idemo u realitiju, imali smo dovoljno prihoda da živimo normalno. Tako da, ništa loše nisam uradila. Ja vidim ovdje, to se pozivale gatare, vračare, da se sin prosvjetli, da ne znam, tamo onog nekog Dalija Vidovitog su zvali, on kaže ja sam Dejan očitao molitvu, ja sam skinuo sve, Dalila je njemu stavljala nešto u piće kao konstantno, ja sam njega držala pod tom magijom. Bože me sačuvaj šta sam se načitala svih ovih dana, ali nek su svi živi i zdravi, ovim putem pozdravljam i tog Vidovitog Dalija. To je neko ko je bio kao neka naša zajednička podrška dok smo mi bili zajedno. Sad odjednom čovjek čita neke molitve kao skida magije sa njega i to. Samo vi čitajte molitve, skidajte magije, što dalje od mene. Ja u to niti vjerujem, a najviše sam povezana sa tim. A povezali su me oni koji se bave time i rade te stvari. Aha, dobro, to ste pričali to nešto njegova majka poslala i to ste pričali u realitiju? Nemam ja pojma, Milane, ja samo znam šta sam čula. Znači, pričam ono što sam čula iz nečijih usta, a to je da je čovjek izjavio, ima izjava na YouTube-u koja je meni bila poslana danas, da je on izjavio da su njega kontaktirali Dejanova mama, ne znam ko još, da pomognu da se sin vrati na pravi put jer su vidjeli kao da nije dobro i da je on taj koji je očito neku molitvu i da on tvrdi da sam ja njemu nešto sipala u piće i da sam ja njega tako sa tim sipanjem u to piće držala pod tom nekom kontrolom. Glupost neviđena, ne znam šta bih ti više rekla. Toliko sam se svega načitala da sama sebi kažem Bože, pomozi mi da izađem normalna iz ovog, jer ljudi su toliko od ove situacije koja je, da kažeš, u 80% u svakoj državi normalna, napravili da je nenormalna. Napravili su magije, napravili su ubistva, napravili su razne izjave oko nekih prevara, oko nekih dopisivanja. To nije normalno. Gdje su ta dopisivanja? Koga sam ja varala? Gdje su slike? Gdje su ti muškarci s kim sam ja varala Dejana? Gdje su? Ne postoje. Ne postoje. Kao što, eto, gdje su sve te gatare da sam ja zabilježena, da sam ja odlazila kod nekog? Kako ja nisam sebi napravila da mi je dobar život? Pa kaže, to ti je kontraefekat, sad ti je loš život zato što si ti to radila drugom, pa se sad vraća kao bumerang. Bože me, sačuvaj. Ne znam šta više da vam kažem. Ja sam neko ko vjeruje u Boga, nisam neko ko prezentuje vjeru i nisam neko ko izgleda tako vjerski, ali sam neko ko isključivo vjeruje u Boga. Ne bavim se tim stvarima, oni koji se bave, eto, imamo priliku da vidimo ko je sve kontaktira. Jer veruješ ti sada dok slušaš Dejana, pošto 100 puta si rekla i ti i on, da vi jedno drugo najbolje poznajete? Ti se kada ti znaš njegov pogled. Ma naravno da ga poznajem, pa mislim, Milane, živa sam s njim. Jer veruješ da je istinski srećan sa svojom porodicom sad? A ja ne bih da ulazim u to. A neć? Ne bih da ulazim. Zato što se nasmijala kad je on pričao. Ne, ja sam se nasmijala to kad je pričao za novac i to, jer
dobila sam neku informaciju da je ovaj kažen ne znam koliko, pa mi je smiješno bilo kad je rekao kao da uloži i to. Ne bih da se bavim da li je on srećan ili nije srećan, to on najbolje zna, ja u to ne ulazim. Ako on kaže da je srećan, srećan je. I to je to. Ja svakom želim da bude uz svoju porodicu, ali kako da ti kažem, u trenucima kada su sve te porodice trebale da budu uz nas, kad smo mi bili srećni i kad smo trebali da dobijemo podršku, mi je nismo imali. Znaš. A onda odjednom kad se okrenulo, kad smo se nekako razdvojili, sad su odjednom svi tu. To je jako lijepo, ja to podržavam, da sam znala da ovaj, će on biti toliko srećan što se ovo sve izdešavalo, onda je trebao ranije da se razvede od mene i da se vrati. Naravno, ide svojim putem. Da li veruješ ti što kaže Daniel, samo telefon molim te. Da li veruješ da je Dalila preko tebe prala svoje blato iz prošlosti u dan za tebe? Veruješ i ti, znači, slažeš se. Jednom prilikom, to je pre vašeg pomirenja, si rekao da te ja nisam oženio, niko te u životu ne bo ženio. Da, bio je taj snim. Znači, to se misliš i dalje. Da, isto da, stojim po tome. Ali kako si onda mogao te... Pa ne znam kako sam bio lud. Ja sam rekao, to je ludilo reality, gde te reality ugura u nešto. Ne mislim samo to, nego uopšte 5 godina. Bio je omađijan. Pa, ko zna šta mi se dešavalo o glavi, ne znam, eto vidiš da se neko smeje tome kako će on to sa svojom porodicom kad su čuli da sam kažnjen. Šta ja da radim, eto. I nek sam kažnjen i da sam kažnjen. Ja sam neko ko je bio non stop u vreme emisije sedeo. Imao sam svoje emotivne slomove koji su se bili posle prebacili na udaranje u zide i čaše i ostale stvari. Ali sam nekog i dalje ko poštuje sve ovo. Tako da što se mene tiče, pun gas u životu. Meni ne treba nikakva para. Meni je dovoljno što sam se vratio kući. Tako da ja sa Davidom, kad vidim kako David i kako oni žive, mogu s njima da pokrenu šta hoću. Mimo svega, to je to što se tiče opšte odgovora. Mislim, Daniel, ne znam, da li mi još nešto pitao, ne znam da li je na vezi. Tako da to je to. Okej. Daniel, jeste tu? Otišao je skupne jaja. Hajde da uključimo još nekog. Jako zanimljivo. Veče je počelo. Halo, dobro.